Halo. Halo. Gdje sam ja? Halo. Ljubavi, jesi li za jedan seks? Ne mogu, ljubavi, boli me glava. Stani, mami. Ja god da učuti kad pričam telefonom. Budalo jedna. Spijaš me, jeli, ne mogu ni telefon da pričam, ništa. Ođe se nešto jagoda čudo dešava. Dikse! Dikse! Joj! Vidi je! Joj! Dikse, dikse, jagoda. Neka ja da ne bila, slušaj me sad dobro. Moraš da izađeš sad oko kuće, razumiješ? Oko kuću? Moraš prošetaj malo oko kuće i nemoj da mi se dugo zadržavaš. Provjeri ti malo oko kuće, mene je sve ođe sumnjivo. Sumnjivo? Aj, jes, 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 jes. Mene ne smije ništa. A ja ću sve unutra, vidjet ćeš ko mi god uđe. Ima posebnu recepturu da sprovedem, ima da se ispita svako ođe, jagoda. Ima bez šifre mi niko u kuću ući neće. Ajde sad, ajde. Ajde, ljubavi, samo za mnogu ljubav. Ajde, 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 sve potraži, molim te lijepo. O, šta je ovo, ljudi moji? Ovdje je mene neko postavio prisluškivače. Eto ti. Sad mogu mi komiti. Da vidim. Nećete ga vi mene. Miša se sunča u Americi. Banana se ljušti u Srbiju. Šta bi se tu... Šedi vamo. Dobro. Šedi vamo da ja tebe sad lijepo ispita. Ček se raskomoti, malo pa šta vam je? Se ja da ne bila polako. Šti si nešto uplašio? Šedi! Dobro. Vidi ti nje. Št, tišina. Slušaj mi sad dobro, mala. Jedno strogo pitanje. Gdje si ti bila u noći između 7. i 8. februara? Šeti se. Između 7. i 8. februara. 7. i 8. februara. Šeti se, šeti. Ajde sad. Pa bila u svom krevetu. A je li? U svom krevetu? Jest. 7. i 8. Jesi li ti sigurna? Ma sigurno, 100%. Imaš li ti šedoka? Ma kako nemam, pa imam nekoliko. Nekoliko? Nekoliko svjedoka, jeli? Jest. Sad će doći jagoda. Šta je vama, Đuro? Vi ste nešto u nekoj paranoji. Šta se dešava? Špijuni su među nama, eto šta je. Špijuni? Špijuni, špijuni. Ajte, ma nije vam. Jes, jes, da ja pregledam, imaš ti šta hođi. Nemaš ti ništa. Prisluškivače ne nosim, li, a? Šuti, šuti. Jagoda! Jagoda! Lupilo ti u glavu, ajde ulazi. Miša se sunča u Ameriku. Banana se ljušti u Srbiju. Ba, istinu ljušti. Je lozinka pošteno. Ti, stani tu, stani tu. Dođi vamo ti, Jagoda. Jao, ej, znaš šta, toliko sam... E, onaj, autobusi su, bre, strašna stvar. Pa gdje si do sad? Pa slušaj bre, kako ja sam, autobus sam čekala, išla sam, znaš ti šta je autobus? Šta je sad? To ti je ono prevozno sredstvo, što je 10 puta brže kad trčiš za njim nego kad si u njega. E bre, ušao, najedi. Šedi tamo, Jagoda. Ti tu stani, nemoj da mi vrdaš u dati. Ti si mi sam asistent. Šedi ođe, Jagoda, da ja tebe nešto ispitam. I ti si mene sujmiva, ne vjerujem ja više nikome. Jagoda. Da. Jesi li ti radila nešto prljavo u noći između 2. i 3. januara? Prljavo? Razmisli dobro. Jesam. Eto vidiš. Ti šta si radila, priznaj? Pa nosila sam pomije svinjama. Pomije svinjama, je? Jeste. Pa što si ih nosila baš tad? A nosila sam i džubrivo baš tu da nađubrim. A što baš tad? Što baš tad? Zato što si bio pijan kao čuskija, bre.
Ja? Mm-hmm. Ja? Nego kobre. E, nemoj da mi svaljuješ krivicu, molim te, za to pijanstvo, je li ti jasno? Nemoj da mi svaljuješ krivicu na to i odgovornost što sam bio pijan. Nemoj, dosta mi je krivice što se te duplo gleda svu noć, je li ti jasno? Joj. E, ajde. Lozinka. Lozinka. Mišo se sunča u Ameriku. Banana se ljušti vladu Srbije. A gdje si vidio je sunce, ti jebem? Koji vidio je? Gdje si ja da do sad? Pa gdje sam te vidio 20 dana, šta je s tobom? A sam gdje... ufto jadan, neka. A gdje si ti jadan? U, a ime si promijenio, ne mogu da vjerujem. A, vidio je. A, svakako si se maskira, svakati čas. Shvatio sam, nego sam došao da ti zajim saučeš. Znaš. E, pa šta ćeš? Nije lako izgubiti taštu, Bogom. Nije, Bogom je moj muft. Nije, moj milovan, ovaj radovan. Nije bitno da si ti promijenio ime, razumiješ ti mene. Nije lako izgubiti taštu, nije. Nije, Bogom. Mislio sam da taj dan nikad neće doći. Jedva sam ga dočekao, čuti ja da neće. Znaš li ti, ja da ne bi da sam ja prije toga i paščat u repu kinuo bio, da mi naš ispred kuće kad mi tašta dolazi. Nemo pričat. Nema da se raduje, ne može to kod mene. Onda ti ja ispričam kako sam se ja obruko. Šta je bilo? Ajde, životati, dođi vam. Pa, dogovorili se, ovi iz Novog Pazara, razumeš? Dobro. Sve zetovi. Uh-huh. Da uzmu, da skupe svoje tašte. Dobro. Znaš, i da ih sednu u autobus i da ih pošalju neki izlet. Znaš, i skupili se iz Raške, iz Novog Pazara, sve zetovi, sve tašte i oni krenuli autobus. Dobro. Kad doćeš tamo na put kod Rožaja, autobus ti se surva i nastradaju sve tašte. Šta pričaš to? Ješku, nem ti si istino živa. Šta misli ti? E sad ono, znaš kako se kaže kod nas, dženaza, razumiješ? Sahrana, ono će da ih sahrane sve zajedno. I oni izdjetovi svi ozbiljni, a ja suza suzu stižem koliko mogu. Pa što ja da ne bio tvoja nije? Što? Ona moja zakasnila na autobus. E ti, djale, tamo ja mislio tu. Vidi ti njega, nemam sreće. Pa to je, to ti je katastrofa, ti autobusi. Ušao mi kontrolor autobus i ja mu pokažem kartu. A on kaže, o, čekaj, pa ovo je Jagoda Đačka. A ja kažem, Đačka je li? E pa sad vidiš koliko sam čekala autobus. E, vidi, ovo, ajde! Miša se sunčao u Ameriku. Banana se ljušti vladu Srbije. Ajde, Sarveta, ajde. Dobar dan. Ti ste šta ima? Kako ste šta ima? Šta se radi? Evo, špijunska posla. Kaka špijunska posla? Sveću vam. Sveću vam. Meni mi poživa. Sveću vam ođe da tebi spitam nešto. Meni dam pitam. Sedi tu. Sedi tu. Da, sedi. Salveta. Jeste. Sjećaš li se gdje si bila između 10. i 12. januara? Ništa nisam pila. Oba ne, ja da gdje si pila, šta si pila, nego gdje si bila? Pričaj. Bila sam na bazen. A na bazen? Na bazen. Ti na bazen? Na bazen. Salveta, šta misliš ti o tim bazenima? O kojim bazenima? O zatvorenim bazenima. Pa mislim da treba da se otvori, da se narod kupa. Pa da. Tako je. Svi ste vi mene sumnjali. Šta se smiješ ti, šta me gledaš što, ti mala? Šta ja, pa što opet ja nešto krivo? Ti si mi kriva, što se... Imaš ti djece? Nemam, nažalost, ali nemojte me kritikovati. Ja znam da se iz godine u godinu rađe sve manje djece, pa šta ćemo? Jeli? Pa jes, pa vidiš, šta ćemo? Vidiš, baš tebe briga. Zato nama svake godine upada mentalitet. Đuro, ne kaže se mentalitet, već tonalitet. A može i propalitet. Ma, znam da je neki paritet, pušti sa toga djavola tamo. Kaže se, bre, mortalitet. Dobro, nego čekajte, što vi nas sve optužujete, a? O? Mm-hmm. Možda ste baš vi špijun. Jeli? Jes ti? O? Aha, što ti ne sedneš pa sam se i postaviš pitanje. Vidiš da sam uniformisano lice, ja sam čovjek od povjerenja, da ne bio. Sede tu da ti ja postavim tebe pitanje. Ajde. Ništa vam to ne znači. Ajde se. Dobro, Jagoda, brate. Prvo da znaš da sam, ljuta sam na njega strašno. E, bre, popio bika. Popio je bika. Popio bika. Pa gleda, popije bika, što ti normalno, to se jede, to se ne pije. Celog bika si popio.
Znaš ti o čemu ja govorim? Pa, Bog to pušti, ja da ne bio, razumiješ ti mene, prosto da sam bika stvarno, ali dobro, pušti nju, ja da ne. Čekaj, valjda si popio pare od bika. Pa, pare od bika, naravno, prodao sam bika i odem ja u kafanu, zaginuo dva, tri dana. Ne smijemo da vjerovo spije kući da dođe, nemam dinara u džepu. Sad ćemo da vidimo čija... Tamo pored stočne pjace, razumiješ ti mene? Sad ćemo mi da vidimo. Tamo neka šupa, razumiješ? Ja ti se gore popnem da sijemo. Morim ja da spavam, rekao dok se ova vladi... Nije, da se ne vraćaš kući da dođeš. U neka doba ulećeše dvoje mladih unutra. Dolje? Dolje i čeraju se, razumiješ ti mene, ono da voze ljubama. A, da ja da ne vidim. Ova bježi, on za njom, ova bježi, on za njom. Neću, veli, neću s tobom, mogu, veli, dijete da dobijem. Pa šta ću onda? Ko će, veli, da ga izdržava? Razumiješ ti mene? Ovaj kukac se prekrasne, ne boj se, ja da pušti pa i da dobijemo dijete ili Bog da. Onaj će gore o njemu da misli, razumiješ? A ja mislim da mene vi... Gore, ko ja? Vi da ga pravite, ja da ga radi! Prš od tome, ba! Ide Bogu, da. Nije sa majke, vidi što radi. Stani pa tebe i do milicije dovedoš zbog toga, jel? Do milicije, vrati, posle me optužili da sam voajer. Kako? Voajer. Ona je što gleda. Voajer. Dobro. O, taj. Zvolite postavljati pitanja, a vi budite mirni. Hoćeš sad ili da ga posle sad čekamo na žuto, a? Sad ćeš da ih pripremila sam, ja on će mene da postavlja pitanje. Šta si pripremila? Mogu li ti zvira da je majka? Ući da ga držimo. Ne, Miran. A da ga ja malo propustim ko šaki, a? Nijeko polako, prvo da vidimo koliko znamo na pitanja. Ja sam penzionerka, ja imam iskustvo. Jeli? E sad, znaš ti, ajde da mi govoriš, pošto sam ja po zanimanju penzionerka. E sad ćemo ovako, Jagoda. Sad ću prvo ja tebe malo da ispitam. Ti mam da ispitaš. Šedi sad ti ođe, Jagoda, ako hoćeš baš tako, pa ćemo da vidimo posle ti mene. A, došlo je dobro, ajde. Ajde, Jagoda, ajde da vruću u stolicu, da vidiš malo kako je to. Ođe, pjeti. Svi ste, deka, Jagoda, to se tako kaže. Kako dlije kiša na stolica, razumiješ? Ako dlije kiša. Jes, ne boj se. Jagoda, prvo pitanje. Da čujemo. Udati ste, naravno. A? Udati? Jeste. Jesmo. Jagoda, šta si ti po zanimanju osim što si političar? Pa to svi znaju da sam političarka, ali svi znaju da sam penzionerka. Penzionerka, dobro je. Slušaj sad ovo. A vidi jedno pitanje. Da čujem. A zašto penzioneri imaju krvave oči, crvene oči? Zato što jedu i piju na rezervu. Da. Aha. Odlično je. Prava političarka. Upalile se lampice. Vidite kako budi lampice. E, sada ti da sedeš ovdje da vidim kako ti barataš. E, sada sam ga tijela. Sve izbjegava. Sad ću ja ko on ovako. Hajde. Ehe. Da čujemo. Ajde. Šta se dobije, ajde policaja, da čujemo. Šta se dobije kad se pomešaju pasulj i luk? Ne znaš policajaca? Da vrh mi jezik. Nemam pojma. Šta se dobije? Pa suzavac. Suzavac, od pasulja i luk. Jeste. Evo te čujemo. Dobra se, Jagoda, dobra se. Da čujemo. Dobro, ja inače brzo kapiram, ne znam što mi je danas, razumijem. E, a šta je ovo? Šta? Bumbar jeste, pčela nije. Bumbar jest, pčela nije. To životinje nešto što ispod zemlje idu, jel? Vidimo ga. Ne znam. Bumbar jeste, pčela nije. Pa bumbar. Jeste! Vidi kakva je. Super! E, a da ga čujemo sad švalerna ovo, da vidimo. Pajsa! 16 nogu, dve sise, zvižduće po šumi. 16 nogu, dvije sise, zvižduće po šumi. 16 nogu, ne... Što je velike brojke, neke nema pojma jedna ću što. Ne znaš? Ne. Snežana i sedam patuljaka. Pa jes, logično. Nisi ti to bajke, bre. Jes. Nisi ti to bajke kad si bio mali, bre. Nisi ti to bajke. E, a da čujemo ovo. Šta? Kako se zove kada se ukrste zec i konj? Aj, ljudi moji, ja znam da sam jako i kravu.
Ja znam, krav uđe našo. A zec, predajem se. Evo, predajem se. Zec i konja. Ja, svakača. Ja godam što si ti danas nešto načitana. Opasno. E, ovo ti je poslednja prilika da te ne uapsim. Sad slušaj dobro. Okolo vuna, unutra leci, lekovi. Okolo vuna, čekaj, unutra lekovi. Okolo vuna, unutra lekovi. Znam! Znaš? Ovce trče oko apoteke. Bravo, čudno! Je dobro? Svakača. Izvukao si su poslednji momenak. Eto, vidiš ja. Znam ja to. Nekad prije policije, razumiješ ti mene, mi koji nismo uspjeli, kao čobani, to je direktora stada, mi smo išli policiju, jel? Nemo pričati. Jeste. Ja zato imam iskustvo, zato se ja to pogodio. A nije jadan. Nego sjećaš ti Mitra. Mitra iz Bjelopavlića. Kako nije jadan? Kako nije jadan? Bila milioner, viz, ovaj čuveni, razumiješ ti mene. Boh te mrz, dođi. Jesu on je došao do kraja ovo, jel? Do milion, pitanje za milion. Pa dade li ti on neke pare od taj milion, pusti ti što dobio. A ja da čekaj, ne znaš, nije dobio te pare, a ne da mi dao. Dakle, da mi da, nije ni odgovorio na pitanje. Jo. Slušaj, zadnje pitanje. Za milion eura. Znaš šta je dobio? Ja sam mu bio ono pitanje, razumiješ ti mene, pomoć prijatelja. On je tebe prijavio kao pomoć prijatelja. Koja veli, tica ne leti pod A, kukavica, pod B, soko, pod... Nije, nije, Đuro, nego nije. Bilo je pitanje koja ptica ne svija gnezdo. Tako je, tako je. Pod A, kukavica, pod B, soko, pod 3, gavran i pod 4, oro. Yes. On kaže, sad ću da zovem moga prijatelja Đura, klik ja na telefon, kaže, Đuro, brate, jes to ti? Ja jesam, imam pitanja. Ja reko, pod A, kukavica. Bravo. Kaže ja Đuru, vjerujem, pod A, konačni odgovor, kukavica, dobije milion eura. Svakako. Majke. Ajde, ajde, ajde. To, Đuro, kako si veli, ti zna da je kukavica? Kako kukavica ne snijeva gnjezdo? Đerko, jadan. Kako može kukavica? Pa ona živi u zidnome satu, njoj gnjezdo ne treba. Kako? Kako? To je kliker, ja da ne. Elek si živi, zdravo. Pa ja sam znala, bre, pa to je, bre, to je bar raba jedna. Jel ti dao dinar jedan na tu nagradu što je dobio? Kao prije, ja pristim... 7 000 eura, Jago, dako ti. 7! 7 000 eura, šta ćeš sa time? Aha, je šta ću radeo, šta ću radeo s njima, ne srećeo? Šta te briga, Jago, da sve hoćeš da hoćeš to da mi spijaš? Jel, stavio sam ih na banku. A, na banku si stavio. Jago, da pare se stavljaju na banku, da raste. Kamata! Jeli! Tako rastu pare! Tako rastu pare! Yes. E pa slušaj da ti kažem ja, u tuđe ruke zna se šta jedino može da raste. Pa ne! Upravo je Đura, ti džabe možda priča šta hoće. Sedi, molde, i dosađujem se kao sapun u cigansko naselje. Idem ja nešto da radim životem. Kao sapun u cigansko naselje. Bježi, mamo! Bježi, mamo! Stani tu! Ovo je pljačka! Bježi, mamo! Pucaj! Pucaj slobodno! Pucaj! Šta hoćeš ti? Samo pička ti, materina! Diži ruke, a ne suknu! Nemo! Šta hoćeš ti, jadar? Gole ruke! Lozinku! Lozi! Pare daj! Kakve pare? Nemam para, jadar. Imam zlata. Zlata? Ako ti treba zla... Beži tamo! Beži tamo! Beži, mamo! Jako da dolaz vamo! Ne ostavljaj me na muku! Daj zlato! Daj zlato! Ne imam zlato ja da ne bio. Ruke gore! Pucaj! Ruke ne suknju gore, pička ti materina! Ja. Pa čekaj, koliko ti treba zlata? Nema... Zlata mi treba tačno 105 kilja. 105 kilja? 105 kilja. Izvidi, prijatelju, te pitam... Ja imam 130 kila zlata, ako ti šta treba, mogu da ti dam. 130 kila? 130 kila. Može 130 kila? Može. Jagoda, zlato moje, ajde, došao čovjek da te vodi. Ajde. Ma šadi se, ej, ja sam jasno. Aj, gdje mi, more, jepo. Oj, gdje mi. Pa što me razočara sad, ja da ne. Nego sam zaboravio.
Zaboravio sam ljozinku. Ja sam sad, ja sam Bradova kuka. Zaboravio sam ljozinku, znam da su neke banane i Amerika. Miša se, čekaj da noćem ljozinku, Miša se sunče u Ameriku. A od lozinka ti je ono, a banana se ljušti u vladu Srbije. E, znam da je neka banana. Sedi i jagoda. Ej, ljudi. Dalje, znate koja je sličnost? Sličnost. Između popa i automehaničara. Ajde, djale, okle, znam, imam muku, ja da ne bio. Koliko, šta? Obojica rade opela. Zatvori vrata, Đuro, špionire nas, ej. Ajde, beži, Sanjak, ajde, beži. Znao sam ja, tižim suhnju, ništa, znao sam da je lažnjak. Ovo su tvojni razgovor. Odlazim. Odlazim. I zatvori vratu. Ajde, bi, Jadane, čuo ti za ove afere špioniranje čuda, već nije mu kuću nikoga da pušti, sve mora da ispita. A Đuro, jesi li ti čuo sada, interesira me tvoje mišljenje. Šta, šta? Ovo što je Severna Koreja bacila ovu, kako nuklearnu bombu u moru. A čuo sam. I šta kažeš? Pa pušti, a moglo je biti gore. Eto ti. Vidi ove budale, možda biti gore. Moglo je. Dobro, dobro. Daj to. Jesi čuo za ovo da se prekinulo utakmice između Partizana i Zvezde zbog navijača? Ajde, da pušti, moglo je biti gore, čuoš utakmice. Vidi ovoga mnogo gore. Jesi čuo, more Ivica, što je uhvaćen sa ovoga Mišu Bananu da je pričao pre 5-6 godine dok nisu se poznavali među sobom. Šta pričaš? Šta? Šta misliš o tome? Moglo je biti gore, majke. E, vjerujem. A jesi čuo da Mitrović još nije nam isplatio honorar? E, vala, i od toga ima gore i moglo je biti gore. Eto ti. Dođi mu što. Dođi. Stane se ti. Daj gledano sadimo s nekom pričom, pa da vidimo, moglo je biti gore. Ova budala stalno ponavlja, moglo je biti gore. Sad da vidimo, da će sad da kaže moglo. E, Đuro, dođe vam. Slušaj sad ovo što ću da ti ispričam. Ajde. Da li ti znaš, Đuro, si čitao sad? A šta? Slušaj. Onaj, znaš ona što si, ona Nadežda. Dobro. Na 12. sprat. I šta je? Ona tvoja komšinica. Pa šta? Sinoć u 10:05. Muž je ufati sa švaljera, sve ovako i secka i baci kroz prozor. Komadi i secka i baci kroz prozor. Pa dalje, moj, te me zajebava. 10:05. Ozbiljno? Jes, jes. U 10:05? U 10:05. Moglo je biti gore, ajde. Pa šta? Kako je moglo biti gore? Da li si, Đuro, normalno, kako je moglo da bude gore? Čekaj, on je nju sredio u 10:05. Jes. Moglo je biti gore, da ne bio, ja sam izašao od nje u 10, jesi normalan. Ajde, ne budala. Klasična budala. Ajde, molim te, molim te. Ja moram da pretražim kuću, ja da ne bio. Ja ne smijem više ništa. Jagoda, ajde malo ti ovaj... Hoćeš da pođeš ti malo do prodavnice, da kupiš malo... Kafe, da popijemo mi kafe. Ajde, da popijem kafe. Ajde, molim, da što da očekuješ. Jagoda. Evo ti, piše ti sve što treba da kupiš, hajde. I gledajemo... Mas da kupim, beći prepodali. Daj, tebi mas ne treba. Da potražimo kuću, razumiješ ti me? Koju kuću? Evo ti, pa ne znam. Daj da potražimo ljudi, ima li ovijađe špioniraju. Ima čaja, da ne bio neće. Slušaj, meni su rečili, moramo svu kuću da pregledamo, da ne nađemo nešto. Vidi ti ispod kreveta. Sumnjivo. Je li ovo tvoj mobilni? Ha? Je li ovo tvoj mobilni? Nije. Ali je nezgoda uza uši, razumiješ, pola lica ti odvoji kad telefonira. Šta je to? Šta ti je to? Prezervativ! Kako je ova moja jagoda glupa? Što? Pa ja 20 dana nijesam bio kući, a ona nema ni onu stvar, šta će joj volja da ne bude? O budale! Pa stvarno, pa ništa, matora, vrati Đuro, gdje se nađe, vrati. Evo, ovdje sam neka, je to tu, neka stoji, razumiješ? Tebe interesira nešto, Đuki? Baš ti, ništa ne interesira, da ne bio, nego vidi nešto. Bio sam ti na svadbu, ja da ne bio. A, gdje? O, ne zbolim ti, posvađa sam sa mojima. Sačekaj, ti si bio u svađu sa roditeljima. Pitaj me ništa. Pa pomirili se s otcem i s majkom života ti? Još nijesam.
Životarte, a što je bio razlog? Punin, a? Razlog. Gdje si ono pravio bio ti svadbu? Pa tamo, ba, čerku sam. Da, razumiješ ti mene. Čekaj, bre, nije on sebi, nego je pravio, ne razgovara od kad je udavao čerku. Pa za to ti kažem, znam da ti nešto što trebaš ja. E? Nije sam dozvolio nikome da puca na svadbu. Na svadbu? A Crnogor, sa svi ponerio pištolj. Čekaj, na crnogorske svadbe se puca, što ti sad nisi dozvolio. Pa zet mi je Srbijanac, ako se zapuca, pobjegnuće, a da ne bi ostavit će mi je djecu s njom, brin. Ti normalan, ja. A reci ti meni, a vrati li ti one dugove što si ostao u Rafailovići u hotel Šumadiju dužan? Onom vljadu. Opa, okre ti znaš za to. Znam, Bogom, mi ću Znači, ti špijaš nešto, jeli? Ne špijam, nego su mi ispričani. Ispričali, Rafailović je prečajo, bre, budo. Ispričao mi onaj vladu direktor, bre. Pa to je nesporazum bio, ja da ne bi. Kakav nesporazum? Pa nesporazum će da plaća, čuješ? Vlado, dolje, onaj direktor hotelu, Rafailović, stalno, ja Boga. Ja, s kim si bio to? Pa sa Ljeposom. Ne, ja da Ljeposom je bila prva. Nego sa Jagodom, onda ona ne čuje. Aha. A vodio sam Jagodu, ovo Ljeposom u tamu, razumiješ ti mene? Da, nije. Ti si švaneraciju napravio. Pričaj kako je bilo, šta je bilo, Boga ti to dole. Viđi, odvede ja. Ja, treba da odlazimo iz hotela, daj mi reko račun, Vlado, razumiješ ti mene? On ti lijepo čagu. Emeli, dobro, soba, toliko i toliko što si popio. Popio, lift, korištenje lifta, 20 eura. Što 20 eura lift? Ko je da ne bio, nije se popio ta lift, ja sam na prizemlje, što je s tobom, što će da Spartan gore dođe liftom. Aha. Bog mi li bio ti na raspolaganje, pa ti mi to računamo. Yes. Razumiješ li meni? Evo ti ali 20... Pljačka se! 20 eura mi li dugoš za čamac, kakav čamac, ja da ne bio, ne umijem pješke, idem, ne da vozim čamac. Đuro, bio ti je na raspolaganju. Kakvi pljačka. Zamisli ti. Dobro, bio na raspolaganju, ovaj što nije koristio, dobro. Bazen, veli, korišćenje bazena, 40 eura. Nije sam se jedan kupao bazen i šta sam plažu, što je... Pa ne mora da koristiš bazen, jes? Bio ti je veli na raspolaganju, to mi računamo, sve. Ja ti lijepo saberem, 23... 150 eura ja vama dugujem, jel tako, veli on, jes? E, ako je tako, vi mene dugujete 2500 eura. Dvije i pol ljade. Dvije i pol ljade eura. Bravo, Đura. Ovi da crknu kako mi vama hotel da duguje. Ugledni hotel. Jeste bili s mojom Jagodom, rekao, u sobu. Nisu, Đuro, nikad ili u životu vidio nijesam. E, pa rekao, bila vam je na raspolaganju, pa što nijeste. Sve tante za tante. He, oni mene našli. Đuro, Đuro. E, znaš ti, ja stvarno, ja se sjećam kad sam išao, ja sam bio taj hotel. Nervira mi ime ta Šumadija, ali nema veze. Da. Jesi ti šiptam, mi slažiš. Bio Krko Babić. Ujo. Pa dolje dolaze sve poznati. Jo, Krko Babić, da krkaju ti političare. Šta ti misliš? I sretne ga neki. Kaže, dobar dan, gospodine Krko Babić. Jedan u kupaće gaće. I Krko Babić u kupaće gaće. Doduše morate, normalno i realno. Normalno. Kaže, ja sam... Neće valjda u pidžamu na mori. Ja sam čarobnjak, kaže. On. Kaže, Krko Babić, i? Kaže, da li bi volio, gospodine Krko Babiću, ovako ja tebi nešto da učinim, imaš pravo izbora. Izaberi li jedno ili drugo. Ja sve dok ja bio, živim i sve. Kaže, da li biste više volili da vodite ljubav dva puta nedeljno sa jednom izuzetnom pljavušom? Dva puta nedeljno. Ili recimo da se hranite u najskupljem restoranu dva puta nedeljno. Šta hoćete izaberite? Znaš šta je izabrao ovaj Krko Babić? Šta? Kaže da se hranim dva puta nedeljno u restoranu. Ovaj kaže, što? Kaže, pa vidi, sinko, zubi me i dalje služe. A ovo da ne... On jada... Nego vidi da se mi vratimo. Sve mi se tako ide. Da se vratimo. Gdje ćeš da se vraćeš? Dođi ti ovamo, ajde mi. Trebaš mi ti. A šta je sad? Čekaj, čekaj. Dođi ovamo. Jel da nešto su vivo? Ne, sad ću ti da ga pitam nešto. Možda bi on znao da nam odgovori ko je špijun kod nas. Jel, Ademi, je li Bogo ti da nam kažeš ko naš špijunira? Šta vas inte reše? Čekaj, ko vas špijunira? Jeste, ko je špijun među nama? Dakle, interesujete ko je špijun? Jeste, interesuje me ko je špijun. I baš te interesuje ko je vaš špijunira? A da baš me interesuje ko je taj špijun i koji naš špijunira? Predrži ovo.
ćemo da pridržimo ovo. Pojma nema. Ja se mene ja budala što te pitam. Hajde zdrav, hajde. Ja se mene budala. Čekam vas na poriš. Nije normalno. Sve preručnik imam i džaba, ne mogu da povatam nikoga. Ja ću da ti kažem kako ću da povataš. Ne. Nego ti si napisao lozinku na vrat. Jesam. Hvala Bogu što ju niko ne zna. Pa čao, to, ti niko, niko ne zna za lozinku. Nego reci ti meni, života, ti jesi ti čuo za vodu? Nekad. Voda? Vodu. Kako nije sada čuo? Znaš li ti uopšte šta je ta voda, života? Ja sam. Šta je ta voda? Ono, mislim... Popiješ li ti kad tu vodu? Sti normalan, jel? Što? Pa ja, voda služi ovako za kupanje, jel? Jesam. Da žene peru veš. Jes. Dormiješ da se peru cipele tako i... I životati. Jeste. A čuo sam da je u jedan moj prijatelj u Crnu Goru. Čak je dom i popio tu vodu, zamisli. Vidio me budali. Jesam. Miša se sunča. U Ameriku. Banana se Banana ljušti se u Srbiju. Ljušti u vladi Srbije. Telefon crveni. Brzo. Šta prije? Zovu te. Ulazi, mamu, kad kažem. Pa dobro, gledam te, pa te gledam, svaki put i gledam. Isi ti normalna, bre? Što, šta mene far? Pa fali ti kako te ne... Oči, tako da ideš u Zvezde Grande i to u finale da ideš. Ma ne možeš tako da ideš, bre, mora da se skrešeš. Pa krešem se ja. Krešem. Krešem. Ama ne da se... Ma znam ja, javim da se ti krešeš. Nego treba da se skrešeš na žensko, da se napraviš. Jer se sećaš kada smo juče otišli u McDonald's. Pa čekam u red, a ona prodavačica kaže izvolite, šta želite, šta hoćete. A kad ste došli na red, oni te gledaju, gledaju, pa kaže izvolite, šta nećete. Jer se sećaš? U glavu da utuviš, u glavu da utuviš, mora da izbaciš cigare. Svaka cigara ti smanji 7 minuta od života. Da izbaciš suvo meso, da izbaciš cvrčak, da izbaciš slaninu, da izbaciš... Pa dobro, Salveta, ako jedna cigara skraćuje život za 7 minuta, Jeste. Slanina za 8, kavurma Jeste. Za 9, čvarci za kobasica, mislim... Onda je po toj proceni trebalo da umrem još 1849. E pa slušaj, da si umrela 1849. u Afriku ne bi bili gladni. Nego si sve počistila pa cijela Afrika gladna. Bruko i sramoto jedna. Bruko i sramoto koliko jedeš. Ma nemo ti će mene nešto da kažeš. Što otiče meni nešto da kažeš. Aha, ti joj to iče ješ, Snickers u prodavnice, aha. Videla si me? Jesam. Pa kako da ne jedim? Otišla sam leba da kupim. Živote mi ušla sam u radnju leba da kupim. Kad vidimo ovolika reklama, piše zgrabi Snickers. Ja pogledam na drugu stranu, piše zgrabi Snickers. Zgrabi Snickers. Ja zgrabim Snickers i pođem, ono svi na mene trči. I ja brzo trčim i skidam ono i jedem, da pojedem, da mi ne uvate sa dokument. U ruke, razumiš? Morala sam da pojedem. Morala sam. Ste. A što si ti tako mršava kisaraga, bre? Kaka, bre, saraga, jesem elegantna. Elegantna, šarmatna. Slušaj, odveo me Koli, da ti pravo kažem, u jedan turski restoran. U turski restoran? Jeste, zove se Veličanstveni. Ju, Veličanstveni. Otišli mi u Veličanstveni i Koli naručuje. Naručuje Koli neke patke, neke guske, neke šišarke. Svašta naručuje, a ja naručim gulaš. Kovelim se gulaš, ću fino da prođem. Jede moja gulaš, on dobar, rekao Koli, toliko je dobar da ću ja da platim. Samo da mi kaže ovaj čovjek, kažem, je li konobar, kako se zove ovaj gulaš? Kaže, kineski gulaš. Pa kažem, kako kineski gulaš u turski restoran? Pa kaže, kuće se zvalo Sulejman. Zamisli. Lele.
kad sam to čula, šlog me nije udari za malo. Strašno, straobalno. Nego kaži bre, kad će ti da se udaš? Pa joj, pa ti ne znaš, ja imam dečka. Jel imaš? A on mene već zaprosio. Ma ni moj! Pa jeste, ali ja ne znam šta da radim. Što? Pa on mene još čestito nije ni upoznao. Pa udaj se dok te ne upozna. Aha! To da uradiš! To da uradiš! A šta je bilo sa onoga drvoseću? A, drvoseća? E, on je mene pozvao na piknik. Na šta ti to? Pa na piknik. A šta ti to? Pa ne znam šta je to, ali ja ću za svaki slučaj ipak da se plaknem. Plaku. Plaku, Mika. Plakni si. Plakni si. Ej, Selveta, blago tebe. Tebe, tvoj Kole, veliki džentlmen. Kole, džentlmen. Pa tvoj Kole... Kole, kreten, ne džentlmen. Slušaj sada ti ispričam, na ulad noću udara, udarila košava, udarila cića, minus, udario veliki, mi stojimo na autobusku stanicu. Meni ladno, sve se tresim, kaže Kole, ladno mi, Kole, ladno mi, Kole, bre, ladno mi, Kole... Da, bre, sa feta, šta kukaš toliko? Još jedno 20 minuta pa ću ti vratim tvoju jaknu. Gilifter! Zamisli. Gilifter. Zamisli. Juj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 
životu mi. Završila se svadba. I sad, ja gledam onu praznu salu veliku, gledam i stužnilo mi se, tužna, ja sedim, sedim. Počeše suze da idu, suza suzu stiže. Kaže njegova majka da mu teši, nemoj da plačeš, Safeta. Moj kole je nežan, pažljiv, dobar, ništa nemoj ti da se brineš. Ma pusti me, bre, babo, kaže, ja se krešem kao luda, nego ko će ove sudove sutra do pere. Šta da ti kažem? Šta da ti kažem? Strašno. Strašno živote mi. Ja. Nego sa tu udaju, nema ništa, nego ja tebe da te spremim za Zvezde Granda. Razumiš? Može. Šta može? Jesi naučila neku pesmu? Pa kako nisam? Ajde, ajde. Eve. Namesti se lepo, isprsi se. Aha, ono. Ono. Bez ono nemoj ni dideš. Ono, pa ono. Onda. Ono. Ja sve ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove dane tešim ja rane, a bolan više sam od njih. Jednom si rekao, nisi porekao, da sam za tebe jedina. Mene si zvao, srce dao, drugoj da te uteši. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čuda da se dese, pa Miljacka mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. E, dobro. Slušaj da ti kažem. To ništa ne valja. Jo. Ništa ne valja. Pa zašto? Aba, jer slušaš ti, jesam ti ja menadžer, ili ni ti nisam menadžer. Pa jesi. Ja kad ti kažem, to ima da poslušaš. E ti znaš da se ti spremaš na Zvezdi Granda. Jeste? Ej, na Zvezde se spremaš. Pa to je bre vrh. Pa to mora da bude, to mora da bude aktualno, to mora da bude sad. To mora da bude tako da ti kad zapevaš, Saši Popoviću naočare padnu. Kad ti zapevaš, to na ženski deo publike busfalterima da propucaju odmah bre. I ne možeš da pevaš za Miljacku. Slušaj, na Miljacku niko neće da otije. 200 godina se peva na Miljacku. Nemo. I znaš ti šta je danas važno u zemlju? Jok. I znaš ti šta je za ženski rod, za ovu zemlju, za zemlju Srbiju najvažnije? Šta? Banane! Banana! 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 Ništa bez banana, bre!
Ako bananu ne spomeneš, nema da pobediš na Zvezdi Granda. Evo sam ti napravila pesmu. Baba, mene sada... sramota. Šta te sramota? Sramota. Kad najdeš na bananu, tebe sramota, vidim. Aha. A krišeš i se, krišeš i se. A sve te sramota kad biš bananu. Ajde, bugati. Ovo da pevaš. Ajde, ja sam ti pomogu. Ajde. Aha. Ovo? To da pevaš. Aha. Ti sve ove dane čekaš banane, da u njima vidiš dragi lik. Ti sve ove dane jedeš banane, a sada bolan si zbog njih. Ivice, jednom si reko da Mišu si čeko, da ugledaš njegov dragi lik. Jeo si banane, a danas kad cvane, kažeš da je muka ti od njih. Ko bi rekao čuda da se dese, da banana sad vladu raznese, da banana Ivicu otrese, Vučićev taj zagrljaj. Ko bi rekao čuda da se dese, da banana sad vladu raznese, da banana Ivicu otrese, u Vučićev taj zagrlja. Tako da pivaš, bre. Tako da pivaš. Ne samo političarima, da i vama svane jedite banane.